E pa ovako, dobrodošli u moj prvi vlogić. Ovaj vlog će biti dosta konfuzan, zato što sam sve snimao navrat na nos, ali negde ću da se potrudim da pratim lep redosled događaja od sutra. Ali vidjet ćete sad u prethodnim nekim klipovima otprilike šta smo radili juče, šta smo radili danas i ništa, stay tuned. Molim se. Stvarno? To radi uvek? Uvek. Sad se prekrsti. Nemoj, Boki poništila mi se. Poništila se. Ali ne možeš da piješ i da se moliš u isto vreme. Sad se ne važi. I uze džin. Krenuli smo na Marini nastup. Ja ne znam šta ona u Sentu. Šta radiš to? Ko gađa ledom? Izvijedala me neko. Šta te izvijedalo? Čekaj, pridrži ovo. Znaš šta mirišeš? Na jaja. Što na jaja? Marina, ti? Znaš šta ti mirišeš? Šta ti je sreća? Na siren. Na siren. Kada ćeš? Halo, ko gađa ledom? Halo, Akupe! Daj tu! Lepa si kao motka. Koga je bio? Nešto tako bunjem sve vreme. Pogledajte vi ovo i ja kao zapičem. Ti vlog radiš? Šta pravim? Koji vlog radiš? Vlog? Da. Ne znam o čemu pričaš. Radiš neki vlog? Ne radim ništa. Da samo da vidite kako se razvija trema. Ajmo. Moraš više da čušneš. Spada mi super. Ali ne, moraš u štiklama. To se ne računa tako. Je ovo Popov? Halo, Sinte, da li se čujemo? Ona se mi radi iz rata, da me robi udarana. Ajde, dečko, malo spusti ego. Znaš da s tobom nije mi svejedno. Moje telo tako mi te telo. Prvi put da mi nastupamo zajedno na stage-u. Dobro mi došao. Ja mislim da imamo još jednu traku, brate, izašla je juče. Ma ti si psiho, izi za mene. Solo konfidno, zaparam od sebe, ali mi pališ. Koliko vam se svidjela pesma? Svidjela im se. To je to. Ode, hvala vam puno. Čekaj, samo ti kažem. Mnogo te volim i mnogo volim sve saradnje sa tobom. Ti šta?
kako ti je bilo? Publika zadovoljna. Kako ti je bilo? Kako ti je bilo? Kako ti je bilo? Izvini, devojčice, samo molim te pomeri se, hoću se slikam sa Makvinom. Hvala vam što ste bili tu. Ispali. Sve se čini tako normalno, ali kada pogledate zaista dubinu situacije... Ajde! Beograd! Ti to! Ajde više, pa godi da je on Boki, a ja to ti. To ti. To ti Boki. Ti. Dame un grr. Un ke? Un ke? Un grr. Ja un Un tu. Da, tu. Jeli bolan? Ja nemam Da. Može. Ma nemoj to, molim te, nemoj to, molim. Možete da ispromovišete pesmu. Samo da promovišemo našu pesmu. Dobro večer svima, sa nama je Popov. Čekaj, nikad nisam bio bez naočara. Hello, Popov. Zanima nas, izbacio si duet sa Makvinom, kako ti se sviđa pesma, jesi li zadovoljan saradnjom? Ja bi se zadovoljio saradnjom sa Makvinom. Kakva je ona za saradnju? Brate, u mom slučaju iskreno jako lagan. Jako lagan. Dobro, što ja sam čula drugačije, ali nema veze. Kogod je mislio da je party završen, Nevena će reći na to ne. Ona će reći ne. Ne. Šta će David reći? Ali šta će Jovan reći? A David šta će reći? David će to reći. Ako budemo zaspali... A nisam loša. Nisam mnogo loši, evo. Nisam loša ako uzmem u obzir to da nisam spavala Nismo cijele spavali, noći. nismo vodu pili. I pili smo gin tonic. Gin tonic, ali ljudi... I skinula sam šminku. Ali gledajte, gdje sada idemo i gdje sada sledeće, mislim da će apsolutno umor da nas prestane iste sekunde. Pričaš ko da idemo na Maldive, brate. Ovo je ko Maldivi? Kako se to kaže? Crnogorski Maldivi. Inače, Marina je osoba koja se najviše plaši aerodroma na cijelom svetu. Tako da, ne znam ko će gore preživjeti ovaj put, da li ona ili ja koji sedim pored nje. Tako da, ne znam za koga da se molite, ali zapravo podjedno. Pa stigli smo napokon, Marini dalje peva pesmice, znači njoj očigledno nije dosta da nastupa 3 dana za redom i dalje da nastavi da peva. Ja ne znam odakle joj snaga, 24 sata nije spavala, 24 sata, zajedno sa mnom. Kako se zove ovo ludilo, može neko da mi objasni? Tako da šta vam kažem, ali uskoro vas vodim na takvo mesto. Iskreno zaslužio sam za sve ovo mučenje, jer ovo je zvuk koji slušam prethodnih, pa sigurno nema 5 dana. E pa ovako ljudi, mi se ceo dan nismo javljali zato što bukvalno smo imali 24 hour challenge nespavanja, tako da
ovo što vidite je lopov jedan koji se šunja, koji pokušava da pokrade sve, ali ne obraćajte pažnju, samo ga pustite. Došli smo u jedan od... Ovo ceo dan radi. Došli smo u najbrutalniji hotel. Iskreno, ja ovakvu uslugu u skorije vreme stvarno nisam imao. Hotel je Santa Boca u Perastu i sprovešćemo vas i ujutru kroz celu sobu i apartman, a provešćemo vas i malo sada da vidite šta smo mi tu sve dobili. Inače, dobijete ove njihove pidžame, koje su toliko udobne. Mislim, sve nekako, bukvalno su vodili računa o svakom mogućem detalju. Dobili smo i ovo vince koje još uvijek nismo iskoristili, ali verujem da ćemo već sutra ujutru da ga načnemo, a? O tako, otprilike. Šta ima? Eto, znači, bukvalno sve. I štapiće za uši. To si isto i ti dobio. Makice, jel bi ispričala opet priču o strujama? Jednu teoriju zavere koju nam je danas jedan drugar koji nam je jako puno pomogao ispričao, a radi se o ajkulama i o strujama u vodi. Kad osetite toplo-hladnu struju, to znači da je ajkula u blizini. Tako da Marinin strah od ajkula zapravo opravda. Šta ti se desilo? Nisam lepo stavila masku, vidi. Da vidim. Nešto mi ovde, vidiš ovde? A to ti se povećalo lice. Od zlobe. Tako da ja sam odlučio, inače sutra, da vodim Marinu da iznenadim na jednu prelepu jahticu, ali isključio pod jednim uslovom, a to je da odemo na sred mora i da je bacimo u vodu i da se vratimo. Marina, ali ti veruješ u sirene? Da. Da? Da. Stvarno? Da. Pa, ako veruješ u njih, onda će sutra samo one da ti budu od pomoći. Mislim, bolje ti je da poveruješ. Meni ako se pojavi ajkula, nema te sirene koje će nas spasiti. Tako da, što bi se rekao, klin se klinom izbija, a ona da bi prevazišla svoje strahove, mora da se suoči sa njima. A sutra će se suočiti, htjela ona ili ne. Nemoj mi prizivati ajkule. Inače, ljudi, ja ne znam da li ste znali da ajkula generalno imaju u plićaku. Ne reaguje. Ljudi, ja ne znam da li ste znali da ajkula generalno imaju u plićaku. To je neka nova teorija. Dokazano. Da ajkule plivaju u plićaku. To je netačno. Evo dok se Marina bude žalila kako su u koferima prosipaju kreme, ja ću vas da sprovedem malo kroz sobu da vam objasnim generalno gde smo mi i šta radimo. Ovo je inače hotel Santa Boca i ja ne mogu da vam dočaram doslovno koliko su oni vodili računa o svakom detalju. Dobijete i ove prelepe pidžame, znači, dobro, papučice, dobijete bade mantile, ali ajde, što dobijete bade mantila, ali što dobijete i jedan detaljčić koji je mene stvarno oduševio. Ali ajde što bade mantili prelepo mirišu, nego to je upravo ono što sam pričao da vode računa o svakom detalju, a to je da su ubacili lavandicu. To, ja bukvalno ne mogu da vam dočaram miris. Imaju naravno i peškire za plažu i za bazen. Naravno dobijete u sklopu toga i torbu. Tako da iskreno preživjeli smo dan, nismo spavali doslovno 24 sata. Sutra ujutru ćemo lepo da vam snimamo ceo apartman da pogledate. Znači Santa Boca u Perastu, iskreno, ne preporuka, nego preporuka ko kuća. Ne znam, stvarno nisam vam sad pokazao masu nekih detalja, ali sutra ćemo lepo da vas provedemo, ja i Marina, kroz to. Vidjet ćete kako izgleda ceo apartman, vidjet ćete kako izgleda predivna terasa, bazen. Stvarno,
10 od 10, iskreno. Nije mi čudaš da će kiša kad si ustao tako raspoložen. Ali nema kiše danas. Marina mi je inače upravo rekla... Što si mi rekla? Ne mogu sad... Nije ni čudo što će danas kiša kad si ustao tako raspoložen, Ne, pre toga. ali oblačno je. Ne, pre toga. A sad se ne sjećam. Ko je znao? Nešto me izvređala. Šta sam izvređala? Da si jako nesrećan. Da sam jako nesrećan kad ustanem. To je istina. A što mi nisi skuvala kafu? To nije... Pa ne, ajde ti sad meni reci. Ona da je htjela da ja budem da ja ne budem nesrećan, čuti dok priča. Da je ona htjela da ja budem srećan i zadovoljan. Mene bi kafa već uveliko čekala. Kafa bi me probudila, a ne alarm. Ne postoji lepši zvuk od ovog ovdje. Inače, sad ćemo da odemo na doručak i tamo da imamo malo snimim hotel. Možda ćemo posle doručka da snimimo lepu sobu i idemo da vidimo da li ćemo da se kupimo danas u moru ili ovdje kod nas u hotelu. Pošto je nešto oblačno jako, pa naravno 2 baksuza kad se spoje ne može da bude sunčano, a ostajemo ovdje 3 dana, nismo dugo tu. Tako da, vidjet ćemo, to ćemo tek da odlučimo. Evo je moja robinja. Evo vidite, za razliku od nje, ja njoj kaficu skuvam i donosim je kaficu. Da znate čisto, ako izađe na oglas Robinja, Marina, nemojte pozivati, ne vredi iskreno. Ne, evo mi smo spremni za doručak. Sad ćemo da snimimo dole kako izgleda taj deo gde je restoran i da pokažemo šta svi imaju ponudi za doručak. Naspavali smo se, ja ne znam, ja sam onako spavao. Marina, ne znam za nju, ali u suštini kaže da se šlogirala. Tako da, blago njoj. Ja bukvalno ne znam da se nalazim dalje, ne mogu se oporaviti. Mislim, zato što smo bukvalno preskočili jedan ceo dan, ne spavajući, tako da nam bukvalno, meni treba da mi Bog ubaci dodatan dan života, ako je to moguće, da se samo naspavam za to, pošto ovo nije fair. Marina želi da bude it girl. Pogledajte joj stanjer za doručak. Pa je li ima ovo negde? Aj, realno. Pogledajte ovo. Za doručak. Aj, realno. Treba ljudi da su nesveste tamo kad te vidi. Ništa manje. Razmišljam čak i da stavim klipsu. Kaficu si ponovo? Jesam. Ovo je večerski stol. Ajde, ako ćeš da uzmeš ti. Može. Uzmem ko sam. A ne znam gdje ću ga stavim. Aj, samo stavi croissant. Thank you. Pričajte sad. Moram da je dan signal. Uzeli smo ovo sa Švedskog. I sad čekamo da nam stignu jaja, a mogli bismo posle gde? Na Brodić. Na Brodić? Da plivaš sa ajkulama? Malo samo. Može, ja volim ajkulice. Može. Ja mislim da ovo ima 0 kalorija. Šta ti misliš? Ja mislim da u minus idu. Kako? Idu u minus. I sušuju to. Gledaj, ja ne računam doručak ako ovo nije ubrojeno u to. A ti ne moraš da jedeš. Boki pojela sam isto tako. Ti ne moraš uopšte da jedeš, što se mene 3 tiče. jajeta. Pošto smo pojeli sve krosane. Krasno. Toliko
dobri ovi krosani. I ček, Da je meni drago da ti ne uzvaš, na onom iskreno. ovalu stoji još 5-6 krasana i mislim došli do toga da budu Pojeli 3 5-6. puta išao po krasane i da ga je gospodin pitao, hoćete još da ispečemo za vas? Ovo su posljednje 2. Ali uslasit ćemo i pojesti. To, neću Ma ne moraš. sa kikiriki puterom. Samo ćeš da probaš. Da. Dobro, ja ću da ti otkinem oko malo parčenca samo i daću. U stvari ima tamo i drugih. Moj, ja ću da radim sa njim što hoću. Ti uzmi svoj. Ima jedan tost hleb, mogu da ti donesem pa da probaš. Ne. Imaš još ti kašičicu. Neću. Dobro. Ona nema snage da pojede još pola krosana. Ja imam... Što je pojela se krosane. Ali meni neće. Pojela sam Meni neće da da. Neću. Zato što me Neće da mi- snimaš i govoriš kako sam Ali pojela neće da sve mi da... krosane. Pa to je istina. Evo, sad ovo neću da pojedem, ali moje svakako. Ali neće mi... Znači, ne mogu da verujem da neće mi da pola. Ne da. Evo ti. Pojeo sam. Ja mislim da nikada niste vidjeli da neko uprkos kiši, snegovima, virovima, vetrovima, toliko željno želi da se sunča. Ali preskočit ćemo to, evo da vam pokažem jedan bazen, koliko je lepo. I da toliko bude besan zbog toga što ne želi, što ga neće sunce. Šta god? Ja čitam knjigu Ne čujete ništa. i bolje što me ne čuje. Ovo je idealna prilika da vam kažem da ne znam više kako da izdržim njegovo prisustvo ovde, jer samo prosipa neke filozofske misli. Ali jako dobar prijatelj, jako me dobro posavetuje uvek i razume kad hoću da ćutim. I ja kad ćutim, ćuti i on. Evo, baš je sad zaronio, osjetio je moju energiju i to što ja pričam. Tako da, evo ja ću da ćutim, sad ćete čujete kako će i on da ćuti. Hoćeš samo da te ubacim u vodu? Samo još ne znam šta sam zagovarali, to ću morati kasnije. Inače, Šta god daje za službu ChatGPT je rekla da se razvedri u 4, ali izgleda da nema ništa od toga, zato što je već 5 do 4, a kiša i dalje pada. Ali dobro i... Ti sam rekao 5 do 4. Da, i bolje... Da, i bolje što pada da se... Stvarno je bolje što pada da se ugase ovi požari u Crnoj Gori. I kao, radujemo se zbog toga. Tako da, večeras idemo u Kotor na neku svirkicu. Mnogo sam gladna. I dalje pada. Šta imaš da kažeš za to što kiša i dalje pada? To da će budeš kažnjena zato što si me ti izvukla i rekla da je tvoja ChatGPT-evka drugarica najbolja. Ne mogu više te snimam. Ne, stvarno ne mogu da verujem. Kako smo se vratili u sobu, tako je krenulo sunce. A šta da radim? Evo da vidite malo je sobicu. Ovo jako je slabo, ne može se pocrni. Toliko je jako sunce, ne vidi se lepo preko kamere. Pogledajte ovo. Nikad jače sunce. Evo tamo da vidite malo i sobicu preko dana. Doduše nismo namestili krevet. Ostali su nam kafice, neke stvari tu, ali Ajme. bit će prilike. Tako da ćemo se vratiti sada. Recite. Moraš da snimaš i mene posle za Reels moj. Za Reels? Hoću. Snimit ću ti. Pošto danas idemo kao bez lave. Da vidite samo jedan detalj koji se mora zapravo u telu. Morat ću da vam govorim Marino da igra sa mnom, pa znam da će izgubiti u roku od 3 sekunde. Ona ne voli da gubi. To je... Pogledajte video, ovo je znači, najjači hotel na svetu, iskreno. Znači imate da igrate Xbox, imate bazen, imate saunu, bukvalno sve. Tu je sunce, došli smo da gledamo. Devojčica zaboravila mermeladu. Bude li nestalo kad se budem vratila?
A vidim da kreće, već mi jedna kapljica pala na leđa. Znači, neverovatno, bukvalno kako smo došli na bazen, tako je nestalo sunce i krenula kiša. Kako se vratimo u sobu, tako krene sunce, ali bukvalno istog sekunda. Ja moram iskreno nešto podelim s vama. Evo, može i Marina da se složi ili neka ona kaže svoje mišljenje, ali od svih hotela sa 5 zvezdica u kojima sam ja do sad bio, nijedan hotel, znači ako je sve ono bilo sa 5 zvezdica, ovo je meni iskreno 6. Meni je zato 10. što, da. Zato što nije više ni stvar kao da li ima bazen, da li nema bazen i ostalo, nego usluga je stvarno 10 zvezdica, ne 5 nego 10. Hrana, ljubaznost. Bukvalno da nema bazen i spa, hotel, opet bi mu dala 5 Opet bi, zvezdica. da, istina. Tako da, iskreno, stvarno, Santa Boca, preporuka ko kuća. Vidi da ima 2 zvezdice. Ima 2 zvezdice, opet bi bio 10 zvezdica. Ne znam, evo, bukvalno malo pre smo naručili da jedemo i pošto ja ne jedem meso, znači uvek su tu da izađu u susret i da naprave kombinaciju i da... Znači, bukvalno ovde ne postoji da nešto ne može, da nekog ne možete nađete, svi su vam uvek na usluzi, I bukvalno... nekako su svi uvek tu, nisu napadni, ali kad god im nešto zatreba, odmah se nešto stvori. Da, bukvalno imate privatnost a uvek su tu. Uvek su tu, a nisu tu. Ako to ima smisla. Tako da, eto, to sam samo htio da podelim sa vama. Večeras idemo u Kotor. Da se provedemo lepo, jel te, pošto nam posljednje 3 dana nisu bila dovoljna za provod. Mada više smo radili nego što smo se provodili. Realno. Da, realno se bavimo fotkama. Da. Tako da... A nemamo da sad nije. Jurili smo, ovo kiša nas je baš unakazila, ali u suštini večeras ćemo da se provedemo. Požara bar. Da. Tako da večeras ćemo lepo da se provedemo. Ja ću da vidim da snimam i provod. Ja mu oduzimam večeras telefon. Da ne bi pijan slao poruke. Ja inače ne pijem, ne pušim, ne drogiram se, ne pijem kafu, ne jedem slatko. Bravo. Ne stavljam kreme, ne... Bravo! Evo da vidite, klopica mi je stigla. To je ono o čemu smo pričali. Probamo uskoro, pa javljamo. Italijano. Makica će sada nam... Da otpeva 5 sekundi. Ali otpeva i nešto na suvo, a realno. Ozbiljno, otpeva je tipa Olivera Dragojevića ili tako nešto. Hoćeš? Jel hoćeš? Hoćeš? Na suvo? A znaš koju? Ovako izgleda Marina kad vas ništa ne sluša, samo da znate. Zlatni konci litnje zore. Bravo, može. Došli su u njene dvore. Ajde. Buonasera signore e signori. Volevo cantare per voi stasera. Grazie mille. Cantiamo insieme. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Hoću da budem sa tobom, hoću da budem i to što pre, hoću da budem sa tobom jer ne mogu protiv sebe. Šta bi mi radio, da bi mi se rođen dan i svako večer da mi peku ponoć kreće, ovaj grad mi broji greške, ali ne tu leče i vjatela magala, slavim slavu danama, ne čujemo glasa, sreće što se slavi. Jedan čovek crne kose gleda oči, neko ko će uvek da ga čeka. Hej svirači dajte pesmu, sam nek mi krene, nek se sve ko čaša razbije.
šutim, ne govorim. Ako progovorim, neće ni Dunav da me opere. Ne govorim, šta da odgovorim, što vi uopšte primate stopere. Ovako, hoću da udarim ovako u telefon. Ne? U telefon tu. Da udarim kao u kameru. I udarim njega u nogu. Pa nisi me u nogu udarila. Nego gde? Bez veze da ostanem, da izvineš. Znači, da odvalila me. Slušaj, kolim ti se, nisam htjela tu da ga udarim. Ja udarim. Debra, šutaš goju. Da snimanja nikako. Znači, što mi tresalo. Meni je zbog ljudi. Ti si mane laš. Možeš da ponoviš, molim te. Zašto si ispričala? Molim te, ko Boga te molim. Kreće pesma Psiho. I ti šta radiš? Izimitiraj sebe. Slušaj, čekaj. Znači ide. Možda će nam ne... Slušaj. Možda će nam nekom licu neće steći suze. Pazi, ja kako se snimam, još pokazujem. Dovoljan jedan god u sebi da me uzme. Uce kao magnum dolu čuvaju jakuze. Ja sad razmišljam kao, koliko zapravo ja dobro izgledam sad na svom snimku. I samo meni lik ovako, izvini, ne snimaš se. Ja pogledam u telefon, ono mrak. Nema ničega. Ja kao kontam svi ljudi koji su gledali, ono su gledali mrak i mene kako kao... Razumeš? Znaš koji blam, brate. A ti je bilo lepo? Gde? A ti je bilo lepo? Nemam ga. Mogu samo vam kažem, znači ovaj vlog će da se pretvori samo u Mahrinu, zvaće se Mahrina MB vlog. Vlog. BMW vlog. Vlog. BMW vlog. Šta to znači? BMW. Berislav M. Marina. Šta znači M? A kao Tijena M? Ne M. Marina M. BMW vlog. BMW A šta je V? vlog. Ali to je da. Sad sam te skapirao. BMW. Ostavi me da snimim sam jednu. Jel bi smjela da mi ubaciš na telefon u ovo jezero? Marina. Nemoj. Marina. Uzhoda Armageddon. Okej, uzmemizi, vala nam blizi, me. Nema nizi, u torbici mi je glizi. Opet tako Batman, opet tako Batman, opet tako Batman. Da vidite naš doručkić. Evo ga i more. Uzmeli smo naravno krusane. I to mi je Marina zapretila da uzem još dodatno 2. I pogledajte kako je odvukla ove njene slučajno da ju neko ne ukrade. A samo da vidite koliko je Marina krusana uzimala do sada. Poslije su nam još 2. Mi dnevno ovdje pojedemo 20 krusana, ljudi. Ali stvarno su im predobri krusani. Evo da se javimo danas. Dobili smo najlepšu hranu na svetu. Pogledaj ovo. Pogledaj ovaj Ovo pogled. je tako ukusno. Jel da? Jel bez mesa? Da me neko sad snimao ili dirao, polupat ću sve. Evo još malo da vidite. Bila sam jako ljubomorna na tebe. Pogled. Što? Kad si juče dobio ovu testeninu. Da, ja sam juče, ja uvek izaberem najbolju hranu, da. Mada meni su ni škampi predobri, brate. Inače, još jedna stvarčica koja me oduševila je što oni u muškom WC, pogledajte ovo, imate peškiriće, imate bombonice, imate sve. Inače, ovo je WC u suštini koja je u sklopu bazena. Tako da, bukvalno ne morate ni da se popnete do sobe, imate sve ovdje. Ludilo. Kaže Boki reći. Ali nije brzo.
Sad se folira da požira, a do malo pre... Malo pre... Živko mrtav. Aj, krenuo sam. Najviše mrzim kad me neko ubeđuje da radim nešto što ne želim. Zašto me svi pitate koja ti je omiljena salata? Kada sam vam 100 puta miliona rekla, ne volim da skačem u more. Kako je lepo. Šta radiš to? Pa dok neko uživa tamo, mora da se fizikališ. Brže malo to. Ja kad stanem ovako. Inače, Marina je naručila 8 krosana. Samo za nju. Ja. Prvo ima i 7, drugo nisam ja naručila. I evo jedan snimak za kraj. Igram sa Marinom Ja X-Ox. sam tužna što idemo. Ja sam isto. Ali moram da kažem stvarno da nam je bilo prelepo i da Bilo sam nam je toliko nestvarno. uživala ove 3 dana kao 30 dana bukvalno. Poravila se skroz. Kako? Da. Kažemo, poravila se skroz. Ozdravila. A znate od čega neće da se oporavi? Da ću te rasturim X-Oxu. Od toga verujem da neću, pošto ja stvarno ne znam da gubim i neću, ne planiram da On naučim. kad će da se oporavi, treba će nam još jedno 5 dana u Santa Boki. Ajde, kreni. Hoće ja prvi. Igramo 2 brzinske partije, sa Ajde. slučaja ako izgubim prvu da te povedim drugu. Pobedila. Joj! Čekaj. Čestitajte mi! Čekaj, idemo još jedan. Idemo požutim se ispod luka. Ajde. Sad ja igram prva. Ajde. A ti si u X? Čekaj, Da baš ti stalno da budiš X. Dobro. Nerešeno. Nerešeno. Idemo opet. Pa nema šta opet, odigrali smo dve. Ajde, Jednu sam ja pobedila, jedna je nerešena. Još jedna. Rekli? Ajde još jedna, u 3. Pobedio sam, Nisi. pobedi pa Ja sam tamo pobedio sam. Sad moramo još jedno da vidimo koja je finalni pobednik. Hoćeš X ili Ox? Ne znam. Opet se između to. Ajde. Jesi to Ajde. pronašao algoritam? Ma igraj. Jesam pobedila? Nisi pobedila, gdje sam? Ne mogu više. Ajde. To je bilo to. Ljubimo vas i pozdravimo vas. Pobedio sam u X-Oxu. Nadamo se uskoro Vidimo još se. jednom. Vidimo se opet u vlogu. Evo da vidite još nešto za kraj. Odjavna špica. Kroz verike biser sjaji, na kamenu perastog lista. Uspomene mnogi taji, a za sve je ljubav prista.